Razem! Wypuśćmy te skiny. Reload! Pero, jeste spustili ovi? Koji pera? Još ima dvoje ljude na spratu. Jel, pustimo se spratu. Ha? Aki? Idemo da gledamo, ali su kuli. Ajmo za njima tamo. A šta je, ovom čisto? Ste pretražili za dokumenta? Treba pitati da se prasić i odnjeli ovo sa spratak u sredu. Ajde, upadam desno. Nemamo, ovo je čista soba. Na šifru ne odgovaraju. Da, ne odgovaraju na šifru. Pucali su na naše. Davore, da li su prasići gore na spratu u ovoj zgradi? Ne znam, sam prošao ovo. Čista. Kada se dati gore na spratu? Prasići su na sredini terena. Drži gore, Mateja. Nisu naši gore. Jeli šta je dole? Ajde da probamo. Ja, podrži dole. Ili ima podrum dole? Treba neko gore da drži.
Šta ovo dole, svetlo? Svetlo. Pazi gore. Idi za mene. Šifra 7.
4. Bitno ako si im ubio svog. Ne bitno skroz. Ne bitno, a? Apsolutno. Ja znači pažimo, bro! Ne bitno. Čekaj, ne možemo da ti dobro, a? Dobro, što mogu? Znači, ako ulazim tu prostoriju, ne znam te koju lutra, šifru znaku. 5. 2. Dobar. Ako ste trebali kad ste ulazili, ne prvo pucam. Ej! Odlučen! Provalili smo on šifru. Trade. Pogodjen.